U redakciji Subotičkih novina svečano je obeleženo 120 godina od izlaska prvog broja jednog od najstarijih nedeljnika na prostorima nekadašnje Jugoslavije. Meni je izuzetno drago da ste u ovolikom lepom broju ljubitelji, drugari Subotičkih novina sa nama, koji ste osetili da 120 godina u istoriji jednog grada, jedne institucije, nije mala stvar. Bilo je prekida, bilo je lomova, bilo je teškoća. Ni sada ne mogu reći da živimo ko bubreg u loju, izuzetno teško, održavamo novine, ali sa ekipom i uz vašu podršku nadam se da ćemo i ova teška vremena prebroditi. Želim svima vama da se zahvalim na podršci, na izjavama, na donacijama, na pomoći, na štampi biblioteke koja isto bez para radi, ali ipak našao za shodno da stare brojeve Subotičkih novina da postavi u vidu izložbe, tako da mogu reći sa sitnim pomoćima ipak smo uradili u današnjim uslovima moguće. Želim svima vama dobro zdravlje i buduću dobru saradnju. Subotičke novine uvek će ostati list Subotičana. Ne kažem rođenih Subotičana, nego svih Subotičana koji ovaj grad osjećaju svojim. Tako da svima stojimo na raspolaganju. Moje je geslo da novine ne mogu biti ni levo orijentisani, ni desno orijentisani, ni konfesionalno opredeljeni prema bilo kojoj veri, nego to mora ostati list svih nas koji živimo u ovom gradu. Želim da čestitam jubilej 120 godina Subotičkih novina. Posebno se Stasi zahvaljujem što je rekao da je Subotičke novine list Subotičana. I ja ovdje nisam rođen, ali kada sam došao 74. godine, prve novine koje sam uzeo za čitanje bile su Subotičke novine. To su novine koje objektivno informišu građane Subotice. Ja želim da se zahvalim na tome sadašnjem rukovodstvu. Sa jednim zahtevom da i u buduće objektivno informišu građane Subotice o svemu onome što se dešava u našem gradu, a posebno o radu lokalne samouprave. Iako je bilo možda, a bilo je, i određenih lomova, pauze i tako dalje, možda i neobjektivnosti, ali je sve to, da kažem, u roku službe, zaboravimo na sve i ja se nadam da ćemo u budućnosti zahvaliti sadašnjim rukovodstvu i vlasnicima i pre svega novinarima ove kuće biti građani Subotice informisani na vreme, objektivno. Ja želim da sledeće godine također stavimo nove. Igen, persze is gondolat, hogy ami is nagyon nehéz anyagi körülmények között, de azért tartjuk a hátunkat, ugyanis a történelem kötelez bennünket. 120 évet még szakítani nem szabad. Szabadka véget, az újság véget, a szabadkai polgárok véget. Nehéz, mint minden sajtóorgánumban, de én hiszem azt, hogy kitartunk, és a lelkes csapattal, és az önök támogatásával, mert ahogy látják, igen, sok barátunk jött el, akikkel együtt teremtettük ezt, és tartottuk az újságot. Povodom obeležavanja 120. rođendana Subotičke novine su organizovale konkurs na kom su učestvovali osnovci subotičkih škola sa svojim likovnim i literarnim radovima. Troje nagrađenih učesnika ovog konkursa okupljenima su predstavili svoje viđenje novinarske profesije.